Pozdrav moji dragi radnici svjetlosti. Evo još jedan novogodišnji shopping koji želim da podijelim sa vama. Kupila sam svašta nešto i počet ću sa nečim što je najdraže mom srcu. Pre neki dan ja sam htjela da igram tomba i skontam da ne radi joystick. I moj dragi muž, razumete, znači to je viša sila, znači on može joystick da sredi. Tako što ga je uhakovao na neku igru, nemam pojma šta, i neka ta memorija tog joysticka se skroz sjebala, znači ne radi, jednostavno ne radi. I ja sam tu bila očajna i onda bi mene utešio, ajde, vodi me da mi kupi novi joystick. I ja sam tu bila presrećna i pošto oduvek želim providni joystick. Zato što ja kad sam bila mala, uvijek su me fascinirale tako te providne stvari, tip providni ono radio, providni telefon, providni... Ne znam da li se seća neko od vas, možda još uvijek tako, ne pomislim tamo što 100 godina. Ja kad sam bila mala, jako me fascinirala, ne znam za vas koji ste iz Novog Sada, na Spensu ima onaj butik Roko Baroko, ali onaj mali butik koji je tamo skroz iza kod bazina. I oni su uvijek imali neki providni telefon koji kad zvoni onako sija zeleno. Mene je to fasciniralo, znači fascinirao, pošto moj ćale i njegova žena su radili u novelu pored i onda ja tamo kad sam bila klinka, kad sam visila i sećam se da sam rekla Miši, ajde vodi me da vidim taj telefon, da taj telefon. Toliko mi je to bila obsesija, to da je providno, da tako šljašti, to je meni bilo interesantno. I uglavnom, znači od uvek sam to volala i sad sam htjela, znači providni, jer ovi crni su mi toliko dosadnji i toliko mene, ove tastature, ove ovako crne tastature, mene to izluđuje, znači ja ne znam, kad bi mogla daći neku vrišteću, znači ono neon pink ili bar neki nešto šareno, razumeš, nešto, bilo šta, bilo bi presrećna, ali uglavnom sve crno. I uglavnom hoću, znači providno. I onda smo išli tražili i našli smo ovu providnu, koja je bila koliko su, oko 1000 ljudi, nešto tako. Evo ovako izgleda. I tako mi je slatka, mali slatki joystick, znači ono, presladak je presladak. I sad pored što je mene Ivan ubeđivo, pošto ovdje nema onaj krug, nije onako zgodno za prst i to jao, kao neće biti udobno ono. Ali meni uopšte nije briga, znači meni je bitno da je providan. To mi je najbitnije od svega i presrećna sam. I baš je onako mali sladak za moje rukice. One što sam, jao, imala sam ja neki još, kad je to meni on kupio još pre par godina, neki ogromni, pravi, onako gamerski neki nadrdan, ono sa 1000 nekih opcija. Ali imam je prevažno, kad ga držim prsti ne mogu da mi dohvate koliko je ogromno. Tako da je ovaj baš onako mini i savršen je, presrećna sam, znači zbog toga. Eto mi je ono najmiljenije stvar od svega. Dalje, bila sam u, naravno, teđi, pošto je 70% popusta, otako, i kupila sam par itema. Evo, za prvu ova haljina, koja je, evo ako, ono što ja obožam, to je ovaj, kad je ovako izvađeno, znači ovdje, ja to obožam, pogotovo nazad, znači majice koje su ovako izvađene, šta god, znači haljine, sve, obožam ovaj kroj, obožam. Zato što smatram da mi baš lijepo stoje. Uglavnom, znači haljina nije ovo što je prekratka, znači totalno je onako za helanke, da se nosi na helanke ili na grilunke, znači baš je onako, nije do kolena, ali onako malo iznad kolena, te dužine otprilike, i nazad ima ovaj tipzer, što mi je onako baš interesantno. Eto, to sam uzela, znači prva stvar. Moram da pazim, pošto mi je na stolu ovdje naš mali pacov Sofija, ona voli tako da sve da, već dva duksa mi je probušila. Dalje sam znači uzela ovu majicu koju sam nosila i učem morala. Ovaj materijal, ja ne znam, znači nešto nežnije, tako je prijetan ovaj pamuk. Ima na rukavićima ovo kao ovako zavrnuto i ono što me privuklo jeste ovaj print. Pošto znate kako ja volim The Vampire Diaries i Twilight i tako, totalni sam sakir za taj ono kičeraj. Volim jako to. I sviđa mi se što dole ovako je kao malo u krivu ide taj kroj nije onako ravno. Ne znam koliko ste vidjeli, ona je onako kao neke nežno roza prljave boje, tako je prilike nešto. E, to sam uzela. Onda dalje, uzela sam ovu majicu, pošto znate koliko ja volim sve zlatno i šljašta sto, moje nisam mogla da odolim.
Ovo je onako baš dugačka majica, ima ovaj kao neki ombre efekt. Dole je najtamnija. Nadam se da se vidi dobro. U sobi je inače totalni mrak, znači ne znam, napolju je jako mrašno. I ove, a kad uključim svetlo, sve nekako požuti i mene se boje. Rukavi su kao između 3/4 i kratkih rukava, znači ni tamo ni vamo. Uglavnom, ovo onako spadne na ramene, onako baš je ove, naprave se fine, fine talasiće. Baš je fine. Eto tu. Dalje, e. Ja, a ovo je totalno blesno. Znači, ovo je kao neka trenerka. Ovi, čekaj. Kao ovi moji duksi, što sam, to sam vam pokazala, ovi, fora tipa Lara Croft ili tako nešto, znači totalno je ovaj, u tom fazonu, ali tako su vesele nekako boje. Ima dole gumu i ovaj, i onako ima ovaj šalen fazon, znači skroz je ima ovaj viseći kroč. I to je to, pamučna, prijatna, ultra fina. I e, ovo je znači totalni luxury. Ovo sam kupila, mislim možete da pogledate zašto, ali... Ovo je The Golden, totalno zlatni džemper. Ajde. Izgleda kao tečno zlato, kao da je na ovaj džemper palo tečno zlato. Znači, tako, tako je. Fantastična je ova. Jer vidite, kao da je i dalje ono, kao da je mokro, tako izgleda, totalno je čudno. Iznutra je skroz obložen normalno sa ovom vunicom, znači dva sloja, znači dosta je debel. Ove, tako da ovo ništa ne grebe i na rukavima je onako protkano. Znači nije ovako baš debelo kao ovdje. Znači skroz je i nazad je isto tako zlatan. Ceo. Evo ovako izgledam. Evo. To je to. Ove, i mislim da sam pogriješila, ja sam uzela M, trebala sam S. Mrzelo me da probam. Ja inače ne volim jako da probam. Evo. Kako je mogu ne probam, ponekad se zeznam. Ove, mada onako, kako da kažem, ja volim taj šljapkast izgled, tako da meni to ne smeta, nije mi sad baš toliko veliko. E. Dalje, znači ovo ne znam da li sam vam pokazala, ovo mi je Ivan donio u Mercatoru ovu haljinicu. Ove, totalno je slatka, već sam nosila 100 puta Happy Winter. I ove, to je kao neka spavačica, nijem pojma. Ima ove neke pahuljice i dole ima na ovde piše Happy Winter. Eto, tu. E da, e sad, ono što je bitno, a to je da smo kupili ovu vagu. Vagu Alpina Switzerland. Pošto ko je frutarijanac, vegan i hrani se kao ja, znači ova vaga je od esencijalne, neko zvani, od esencijalne važnosti. Znači, jako, jako je dobra. Tanka, slatka, znači 1000 nešto dinara, uopšte nije ni bila skupa. Ove, jako je bitno, recimo ako hoću da izmerim urme ili hoću da izmerim šta god, nije bitno, banane, do 5 kila ovo ide, znači stvarno je superiška. Jer imali smo neku vagu, videli ste to vratno i u ove videe, imali smo onu kao gorenje, ona matora, matora vaga, znači što se onako otvara, ovako se otvara i toliko je već matora i raspadnuta da bukvalno se, ne može se otvori, onda kada otvoriš previše, ono bukvalno se poremeti taj kako meri, šta ja znam. Tako da ove, konačno pre neki dan je riknula skroz i onda smo morali da ove, morali smo jel, da kupimo ovu i, ali stvarno smo ih hteli, baš je super. Ima ovo kao on, dugmenca i to kad duže držiš i onda se isključi i ono, to je to jednostavno. Eto, to je to. Dalje, to me sestra zarazila, znači pre neki dan smo bili u Norpu tamo kod Čino sa onoj Romi kući. I totalno me navukla da kupim ove neke, u sve ja prvo nisam tela, posle kad sam išla sama, uzela sam ono, nisam mogla da odelim. I sad se zezam tako po noktima, stavljam te neke, imam čak i ove iz avuna, ne znam da li se sećate tih, ove, namažem znači providan lak. I totalno, sviđa mi se što je brzo jako, nemam strpljenja da čekam, znači namažeš providni lak i bukvalno zamočiš prst u ove šljokice i ono što, normalno što ostane, to je to, ono sa strane ti spadne, ono čim za par minuta, ono, opereš ruke i šta znam. I ove, tako da se sad igram s tim kao malo dete. Dalje, malo pre sam u stvari i došla, znači bila sam sa sestrom, da bila smo u ofisu da kupimo čilice.
I to hoću da vam pokažem, pošto su čizmice, znači, fantastične. Čizmice su preslatke. Evo, ofis. Ne znam, možda ste i videli, verovatno ste videli ko je bio u ofisu. Blink čizmice. A vidi, ovo dobila sam ove štiklice. Ako ih preodam. Razmišljala sam... evo vidite kakve su preslatke. To sam tražila nove da mi daju. Znači, kad idete da kupujete, nemojte da bude sramota. Znači, tražite uvijek novi par da vam daju ako imaju taj jedan tiski broj. Jer uvijek, meni recimo, probao sam ona desna mi bila skroz razglavljena. Znači, ono totalno neki loš feng shui. Kad kupuješ, znači, treba skroz da uživaš. I ove, tražite novi par. Evo, ovako izgledaju. Preslatke su unutra, imaju kao neki, mislim, nije to krzno, ali onako neki, nemam pojma. Jeste neko mini krzno. Tako da su tople. Ove, i ono što me je fasciniralo u stvari, one izgledaju ogromne. Znači ako kad gledaš šta znači ova štika izgleda, pošto je 13 cm štika, kontaš ono koliko je šta, a kad ih obučeš totalno su udobne. Zašto? Zato što je jako dobra ova razmjera ove platforme i ove, i ove širine ovdje. To je ono što je bitno kod štika. Ja, znači to, čim je ovo što je uže, ne znam sam to rekla ranije, što je uže, ja sam po tome naučila, onda znam da ono, ne da mi neće biti udobno, nego nikako. I kad ih obučeš, totalno su udobne. Ono, iznenađujuće, iznenađujuće. Ove, i dvoumila sam se, znači, između ovih, pošto su imali ovakve žute, ne znam da li ste vidjeli, isto ovako, sve isto, samo što je, znači ovo je ovako crno i šta je znam, i štikla je crna, samo što je ovo onako žuta, ona neka kaki boja, nemam pojma. Nemam sad ništa, tako da vam pokažem. Ove, i razmišljala sam da li te, pošto mislim, obično šta god mogu da uzem u boji, ja uzmem u boji. Ali ovaj put sam se ipak odlučila za ove, zato što ove, imam utisak da ću ih bolje moći uklopiti u odeću koju imam sad trenutno. Eto, tako da tu sam jako, jako srećna i upotrebila sam onu moju loyalty card. I pošto je išla i sestra sam, tako da smo ove pazarile na taj kupus. Ove, da, inače su bile 8000, a sada su, zato sam i otišla što sam videla na sajtu, a sada su 3900 nešto. Tako da ono... E, sad hoću da vam pokažem samo nešto što ove, ću da dam moje sestri i što sam jako uzbuđena iza toga i želim da vam pokažem. Jedan moj mantil koji sam nosila godinama, koji je obožavan, koji je bio moje obeležje. Znači, i znači koga god da sam srela, znači mnogi prijatelji su mi dali komplimente kako je lijep, kako je lijep, kako je lijep i stvarno ga jako volim, ali evo odlučila sam da ga dam dalje jer ovaj, kao što smo rekli, znači pravim mjesto za nove stvari, stare, znači puštam bez straha dalje, sa ljubavlju drugima to uživaju. Evo ako izgleda taj kaputić, samo da ga ovako malo, e sad ne znam hoću moći da vidim ja što to odavde. Da li vi vidite, znači puta madre i ima ovdje na rukavima, neki delovi su skroz kao od ovog soma, pliša, šta je već. I ovo je kao neka štampa, je ovako strukturiranje i ima dole ovu suknicu, ne znam koliko se sad vidi na kameri, evo, ovako. Znači presladak je, stvarno sam ga ono, obožavam ga i nosila sam ga, ja ne znam ono. Ovdje ima ovo kao neku rusku kraljicu i ovdje isto ima štampu. A na leđima je ovdje, znači preteran, kako ima ovaj, ovo je štampa i ovo je taj pliš. Jako je slatko. To je to. Znači mislim da nemam više ništa da vam pokažem, to je to za sad. Eto, to je moj božićni ovaj shopping i nadam se da ste uživali. Ljubim vas puno, hvala svima što ostavljate komentare, znači prelepe devojke, moje slatke, hvala vam puno i ovdje vidimo se uskoro. Ljubim vas, ćao!